Evo smo ponovo ovde na stazi Ada Huja, naš Opel VIP Challenge by G Energy. Ono što je zanimljivo, moj današnji gost, to je gošća, je Katarina Manojlović. Ja sada uopšte ne znam, kada neko sluša ovu najavu, prošli put si bila u emisiji kao učestnica Survivora, manekenka, Katarina Vučetić. U međuvremenu se svašta dešavalo, bila si dizajner za tašne, udavala si se nekog puta na kraju, pa ne, ali vidim da je sada... Koliko si se ti puta razvodio, toliko puta sam se ja udavala, da. Sada dođemo na to da na kraju si ti Katarina Manojlović i dobrodošla kao Katarina Manojlović. Poštovanje, jako mi je drago. Hvala puno na pozivu, da, takođe. E, za razliku od prošlog puta kada smo vozili neke automobile, onako testirali, slušam tvoje neke komentare, pošto znam da voziš dobro auto, meni je bilo baš zadovoljstvo da ti dođeš u naš serijal da voziš sa kacigom, da pokažeš u stvari koliko si stvarno brza. Evo ja sad unapred kažem da si ti meni jedan od favorita, s obzirom znam kako dobro voziš auto, ovo sam te nahvalio sada u ovoj najavi i mene sramota. Ovaj, svakako hvala ti puno na pozivu. Ali otvorena kaciga, vidi se lice, tako da nije problem. E, to mi je jako bitno, pošto ipak ljudi me ne znaju i zbog prezimene i zbog toga. Pa da, da, zbog toga, da, samo prezime, da. Sad ću ti je pokazati na ovom Sonyjem Xperia tabletu. Ti znaš da je to proglašen za najbolji tablet na svetu? Pa ja ti kažem, ti će biti ovde najbolja i... Najbolji sa najboljima u najboljoj emisiji. Evo, onda uzmi ti u ruke. Evo, ja ću da ti objašnjam. Ovdje ti je na slici staza. Dobro. Molim vas neki savjet. Koliko ima krivina na ovoj stazi? Pa ima, boga mi, dosta. Pa, na primer? E sad, ako je to u razmjer 1:32, koliko metara ima staza? Ajde, molim te. Pa ima dosta, evo. Odavde polazimo. Jedna, dve, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, pa recimo 11. Da, već se ovako malo zapitkujem oko nekih drugih stvari, čisto da te malo opustim. Da, nisam ni broja pravo da ti kažem. Napravio sam ovde nekih 2500 krugova, nisam nikad broja. Jako sam srećen zbog tebe. Ja ti se malo ovako opustam, ne bi li dobio tebe ono što očekujem da ćeš uraditi. A to je da voziš, da se opustiš. Znači, nema saobraćajne policije, znam da si u super odnosima sa njima. Uvek se vezuješ dok voziš, nikad alkohol dok voziš. Nikad, uvek slušalice. Uvek slušalice, tako je, i to sve kada sve se beri. Uvek u štiklama, samo kod Andreja u patikama. A pa da, pa to je da bi bili u istom nivou. Ne, nego da bi ti pokazala moje nove patike. A to je, u tome je pora. Ja mislim da je vreme da sedem u auto, ti ja pokažem stazu za početak. Može, ti voziš. Ja vozim. Početak je najbitnija pozicija za volan. Da se vežeš. Dobro. I da se osjećaš pre svega komfortno. Nije automatika? Nije automatika. Dobro. Voliš više automatike ili manual? Pa navikla sam na manual. Eto, super. Znači, eto, jedna pozitivna stvar. Naučiti dobro. Nebo mi će. Da. Da. Ti dok budeš brojala zvezde... Ti ćeš brojati krivine. Znači, odavde ti se meri vreme. Odakle? Evo, odavde. Ovde će ti vidjeti, ovde gore imaš na displeju kako ide štoperica. Dobro. Vidiš? Ja te sada vozim polako. Da kažemo tim idealnim putanjama kuda treba da voziš. Ovde nema dvosmjernog saobraćaja, cela staza je tvoja, znači koristiš i po širini i po dužini. Ovde ću leteti sigurno. Nećeš to, ali viš ovde recimo možda koristiš ove ivičake bez nekih problema. Jako je bitno samo da imaš jedan kontinuitet vožnje. Ma vozite polako, potpuno ćeš te da ukapiraš stazu, kako, razumeš, da možeš da ono, nađeš svoj ritam kasnije. Prilike je taj krug od 11 krivina, koliko ti uspela da ih izbrojiš. To je manje od minut. Pa evo viš koliko ste vozili, 53, znači možda se vozi 40 i nešto sekunde. I sad ću malo malo samo pojačam ritam, čisto da ti očaramo od prilike šta je očekujemo od tebe da radiš. Da, svaka ti čast. Ova kuca ovde i to. Tako da ti s tobom moraš sad da me pitaš sve što tebe interesuje. Da, jako moram. Ja ću ti sa zadovoljstvom odgovoriti što god hoćeš. Da li si to ručno podigao? Malo čisto ono da se okrem u pravom smeru. Da, da. Da ostanem na stazi pošu. Možeš i ti kako se zove sa ručno, bez ikakvih problema. Čekaj, li isto ovako voziš po gradu ili ne? Ne, ja ne vozim, uđem polako po gradu. Ja sad samo tebe vozim isto ovako polako da ti ukapiraš kako stavlja. Bravo, 47. Odlično napreduje se, gospodine.
Ne, sad vidi. E, to je to. Ajde, se desi ništa, hoću to da ti pokažem. I ako odemo negde pored puta, apsolutno ništa ne može da ti se desi. Mogu ti reći da dobro voziš, očekivala sam da ću ovaj da se ispovraćam, ali ovaj, veoma sam zadovoljna. Napredovao si od... Ovaj, od prošlog serijala. Da, prošlog serijala. Da, tata nisam ni vozio brzo. Nisi, nisi. Čekaj da vidim da li sam dobro. Čekaj, sam, vidim taj sistem za vezivanje, samo to, to mi još nije... Pa ne mogu ovde preko. Ne razumem zašto. Pa ne mogu, smeta mi. De? Što mi udara ovde u vrat. A zbog vrata, aha. Da, ali misliš, savjetuješ mi bolje ovako, jel? Pa vidi, ja da mogu sada, to znači da me ti voziš, ja bi se vezao s jedno četiri plese. Aha. Uzu bi ove zadnje. Pa veži se. Ne, dosta je. Se malo navikne. Da, treba će emisija na 45 minuta dok se Katarina ne namesti onako kako je odgovor. Prvo lagano da se lagano, vozim, tako, da uživam. Upravo sam to htio da ti kažem. Pogledamo malo prirodu, da izaš. Izvinite, ja danas učim. Pored mnogo stvari koje inače radim trenutno, još mi samo fale i časovi vožnje. Idemo. Idemo. Uđeš u krivinu. Malo dodaš, gasiš malo. Sad kočiš jako. Dodaš gas. Bravo. Gas, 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 gas. Ne puštiš ovde gas. Slobodno pođi. Slobodno. Kad ti kažem slobodno, onda je slobodno. Kočiš. Uleđiš u krivinu, dodeš gas, ajmo gas, slobodno, slobodno gas, slobodno, ajmo, slobodno, tako, to volim. Jesi tu? Tu sam, uživam. Pa dobro, uživam. Dobro, ajmo, gas. Idemo, super, ajmo. Bravo, odlično. Odlično, malo da kočiš, malo, bravo, idemo, konstantno samo, ovdje polako. Gas. Odlično. Ajmo, prvi krug, odlično. Koliko smo prešli? Vozila si 55-80. Ma, zašto puštaš gas? Ajde, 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 slobodno, slobodno. Slobodno, kočiš. Bravo. Gas. I neću da te vidim da si sad pustila gas, okej? Okay? Da. Jo, malo si pustila. Kočaj. Gas. Ovo možda nije najbolja, ali definitivno najhrabrija vožnja. Još samo jako nađem vrata posle na auto. Odlično. Bravo. Bravo, super si. Idemo. Idemo. Kočeš. Odlično. Samo mirno, ovdje samo mirno, samo mirno. Gas. Idemo, ovo je ubedljivo najbrži krug do sada. Koliko smo sada? Vozio si 54-64. Sad ti se sviđa? Da. Ti je šakar adrenalin? Da. Yes. Da dupli ovan, kako da mu ne raste adrenalin? Svarno? Da. E sad nisam uvijek stanit. Eee... Toliko od mene danas. Stvarno si stala. Reakcija ti je bila fantastična za stajanje. Stani, pazi pešak. Bum! Pa, sam stala lepo. Jesi, da. To je jedino što si uradila nežno danas. Dve reče nisi rekla. Bitno da si ti zadovoljan, to je najvažnije. Ja jesam sa tvojim vremenom, ja sam te na početku nahvalio. Ispostavio se da je bilo sa pravom. A meni jako je drago što si ti bila danas naš gost i nadam se da će uspjeti da uđeš u final. Pa vidjet ćemo, drži mi palčeve. Evo, držim palčeve, a mi se vidimo ponovo sljedeće nedelje.